ulica u jednu kuću i zatiče muža i ženu, pita ženu, kako ti je ime? On odgovara, Ana. Dobra, Ana, poštedeću ti život jer se tako zvala moja majka. Onda pita njenog muža, kako se ti zoveš? Ovaj će zamuckujući, zovem se Mirko, ali me prijatelji zovu Ana. Dobro večer, večeras je na meniju vruća čorba puna tajnih sastojaka za smeh. U večerašnjoj čorbi gledat ćete. Otkrivamo vam zašto nemamo telefonska uključenja u čorbi. Peđa, Peđa, vidim kako me gledate, Peđa. Ljudi me često pitaju zašto nemamo telefonsko uključenje u emisiju, hteli bi da se jave, da komentarišu, učestvuju u emisiji. I nije da nismo razmišljali o tome, ali poučen iskustvom svojih kolega, ipak to ne bih priuštio sebi. Da malo sjednemo i da budemo busmasti i debeli poslije toga. Prijatno. Nešao. Peđa, Peđa, vidim kako me gledate, Peđa, skinite da je smešak sa lice, Peđa, to bucmasti i debeli ima ih, ne znam na koga mislite. E, zbog toga nema ništa od uključenja. Treba ovdje pred širokim auditorijom da mi pričate kako sam buckast i debeo, pa nema ništa od toga. Kolega je to dobro podneo samo zato što je bio preokupiran važnijim temama. Njegoš, oni se bore i sa mrtvim Njegošem, ali nikakve šanse nemaju. Tvrd je Njegoš, voćka čudnovata. Goruće pitanje na Balkanu se očigledno zahuktava, diraju Njegoša. Stefan Buzurović sada ovdje je kod nas, ja bio malo kod njega ovako, a sad ono kod nas uživo, naravno za ovim stolom i sada možete i da pitati, izvolite. Halo? Halo, izvolite ako ste tu. Halo, dobar dan. Dobar dan. Želela bih da vam, da vas nešto zamolim u stvari. Izvolite. Ja imam unuku koja je rođena na dan bombardovanja. I sad njena generacija puni 18 godina. Ja sam pokušavala na sve načine, kad su osmi razred završavala ta generacija, da od grada nekako sam došla tamo, da ih pozove grad, da ih nešto nagradi nekom sitnicom, nekom uspomenom da imaju. Međutim, od toga ništa nije bilo, mada su sve obećali, te laptop, te ovdje. E, sad bih vas zamolila, možete vi nekako da urgirate do tog dana, da tu decu skupe koja su se rodila taj dan i da... Da, shvatio sam, shvatili smo mi poentu, ali znate šta, vi ste to uradili u ovom trenutku. Ništa ja preko toga ne mogu da učinim. Ovo što ste vi rekli, verujte mi, ipak dopre tamo do onih do kojih treba da dopre. Pretpostavljam da ovaj apel ili molba ili želja, kako god mi to kategorisali, stiže tamo gdje treba i rekli ste to što ste rekli i mislim da je to dovoljno. Znate šta, ja stvarno nemam ni laptop ni te đavole, ne razumem se, baba sam, baka sam. Ali tad sam nekako došla preko ovog Beokom servisa do... toga malijevog zamenika i ništa nije bilo. Ali evo sad pune 18 godina i baš bi imala želju da tu decu skupe. Dobro. Hvala vam puno. Eto, šta mi možemo? Možemo i mi da ponovimo. Eto, bilo bi lepo da se nešto učini za tu decu, bilo bi lepo da se nekako obeleži. To jeste bilo strašno za Srbiju i za celu zemlju i sigurno za porodicu kad se u tom momentu rađa dete. Tako da, eto, bilo bi lepo da se nešto učini. Ako neko sluša, ko može da učini, neka učini. To je dovoljno. Ja ne znam drugačije kako bismo mogli da nešto mi ovako uradimo. Ovo jeste otvorena emisija, znači živa, svi ovo gledaju, svi ovo slušaju, svi. Oni koji to rade i koji su sad pored ovih ekrana... Oni koji su pametni, oni gledaju i slušaju. Oni izgleda malo mogu da učine, nemaju posla. Da, nažalost. Nećemo socijal. Ali hoćemo da nastavimo ovo naše druženje. E pa, sad smo došli ponovo na onaj početak ovog našeg današnjeg druženja. Pre svega, mnogo mi je drago da smo zajedno ovde. Hvala što ste me pozvali, čast mi je. Mada iskreno, malo sam se uplašio kada sam dobio poziv, ja nisam znao šta mogu da očekujem. Nekako mi je delovalo kao tante za kukuriku. Prvo malo vi kod nas, sad malo ja kod vas. To jeste ideja, ali nekako sam bio zvaničan, znam i sam sad kako je taj poziv išao. I u jednom trenutku kažem, je li to gospodin Buzurović? Kaže, da. Ko je to rekao? Nenad Pavlović, koji je iz emisije Uz jutrinu kafu.
S druge strane, kišina, rekao, pa... Ja bih volao i tako, onda malo omekšamo stvar. Čovjek se vjerojatno pitao, znate onu pesmicu od izvora Da Putića? Pa jedan Putić možda bude ono, slušaj ti, da ti ja nešto kažem. To možda, to je bio jedan Putić, drugi Putić je bio ovaj sada koji nas je doveo do ovog stola ovdje. Kako je, malo škripuć ovaj stošić. Škripuć, ali je u redu, to je to. Domaćinska je atmosfera. To jeste važno, ali bitno je da te priče... Meni je bitno danas na ovaj dan. Ajde prvo da malo demistifikujemo priču oko 8. marta. Jeste to veliki praznik, jeste da mi treba da ga obeležimo, ali baš bih volio da čujem vaše mišljenje, mladi čovječe, gospodine Buzuroviću, šta vi mislite, oženjeni ste, i o tome će biti posebna priča, će biti o supruzi, o dečici, o braku, o instituciji brak i tako dalje. Pa, što se tiče 8. marta, ja ne mogu da verujem da eto mi 8. marta 2017. godine još uvek polemišemo oko toga da li je to u redu ili nije u redu. Nema tu šta da bude u redu ili ne. Ja mislim da je 8. mart praznik koji je vrlo važan za vaspitanje svakog muškarca iz prostog razloga što od detinjstva taj 8. mart nas nečemu uči. Prvo da budemo dobri i da obratimo pažnju na naše majke, bake, tetke, kasnije sestre, kako odrastamo, to se već tiče vaspitačica i učiteljica. I nekako kako stasavamo, mi učimo da poštujemo i da volimo žene, a žene su zaista ukras sveta, pored dece. Potpuno se slažem i onda mi je posebno prijela ta istina da vaša porodica i moja, odnosno naša porodica, na neki način, ajde da kažem, liče, podsjećaju. Ima dosta sličnosti. Ima dosta sličnosti, može tako da se kaže. E, zašto to ja sad kažem? Hajde da se malo prvo uvedemo u priču na sljedeći način. Ja bih volio da vidimo broj 11 kao pokrivalicu, ali ostavite otvoren mikrofon našem dragom Stefanu da malo prokomentariše ovo što ćemo sad svi zajedno da vidimo. Ovo je jedna mala filmska priča, lično se je montirao, a da vidimo šta. Dakle, Happy Family, evo ga. A, da, ovo je bilo fotografisanje, sećam se ovoga. Nismo mogli... Taj dan nismo mogli da uhvatimo Nestora. Evo ja ga bukvalno preklinjem da dođe. Nestor je u tatinim rukama, a... Klara je u maminim rukama. Maminim, tako je. I nije dobila ime po Klari Cetkin, to je važno. Kad smo već kod 8. marta, nema veze sa tim. Meni je strašno važno ova mini filmska priča izvedena iz ovog fotografisanja. Tu su i neki intervjuje bili, ali to nam nije važno. Bitno je da sada slušamo ovu autentičnu priču. Porodica, sreća, deca... Dobra supruga, supruga koja ima razumevanja za posao, supruga koja čak ćemo i čuti šta misli o svom suprugu, nešto malo kasnije. Jao, jao. Da, da. Koliko je to sve danas važno, koliko je sve ovo bajka, koliko je to zaista jedna istinita priča? Znate kako, ja sam jednostavno vaspitavan i trudim se da verujem u bajke. Ne mislim da su bajke nešto što nije istina, mislim da je to nešto što možemo da živimo i mislim da treba da nastojimo da od našeg života pravimo bajku. To je sasvim legitimno. Svako od nas želi što bolje, što srećnije, što lepše, zar ne? I mislim da čak i nije toliko teško. To nema veze ni sa novcem, ni sa nekim banalnim stvarima koje utiču na sreću čoveka. To ima veze sa vašim... nekim unutarnjim osjećajem i načinom na koji vi sprovodite svoje ideje u delo. Eto. Ali vi vašu tu neku ležernost u postaci i supruga i vi, nekako ste podigli jedan nivo, ja kažem, to je strašno jedna ozbiljna stvar u stvari. Jeste, delo je to sve ovako lepršavo, čak na momente gledajući sve one intervjue i video neke priče i tako dalje, delo je pomalo... i previše opušteno, ali onda u celoj toj postavici shvatam da je to strašno važno imati takvu porodicu. Pa građenje i očuvanje porodice samo po sebi nikako nije šarena laža i nije nešto zašto može se kaže da je prosto ko pasulj. To je vrlo ozbiljna stvar, to ste lepo rekli, ali s druge strane to ne znači da i kada je ozbiljan posao u pitanju ne možemo da se smejemo da ga radimo, ako ga volimo, jel tako? Problem je što mnogi ljudi stupaju u brak i uopšte stvaraju porodicu zato što je došlo vreme ili se to očekuje ili šta ću sad ili ako se rastanemo gde ću da nađem drugu ili drugog i to jeste problem. Pa jeste problem, ali mnogi ljudi tako razmišljaju. Kada se dvoje nađu, a ja sam siguran da svako na ovoj planeti ima svoju polovinu, samo treba da bude strpljiv i hrabar, isto važi za muškarce i žene. Ja sam čekao po priču. I dočekao. Ko čeka, dočeka. Pa eto. Čekao pa dočekao, hvala Bogu. Da.
To je bilo, diga si, samo to je... Ajmo se vratimo. To je bilo, ne, evo ko čeka, dočeka, to je bilo super fora kada se Kebin, ovaj, sin oženio Severinom, pa evo ko keba u keba. I onda je bilo, da. Dobro. Da se vratimo mi na našu priču. Sada, da se vratimo. Da. Porodica je vrlo važan stub. Slušajte mladog čoveka koji ovo priča, molim vas, ne slušajte nekog dedicu. Ali to se tiče i vaspitanja, zaista. Ja potičem iz porodice u kojoj smo svi radili jedni za druge, gde smo se... Stvarno? Da, čuvali smo se uvek i dan danas mi se redovno okupljamo. Meni su živi i baba i deda i otac i majka, naravno, svi se skupljamo se bar jednom nedeljno, svi zajedno, eto, tako da imaju moja deca sreću da imaju prababu i pradedu. Pa čak imaju dve prababe, pošto i Danijeli na baka živa. Svaka čast. Neko želi da se uključi u pretpostavljenu našu priču. Izvolite, halo. Slušamo vas. Slušamo vas. Halo. Halo. Pa da, izvolite, u programu ste. Jel može jedna pjesma Majđin praznik iz moje knjige? Ne može. Ne može, zato što nemamo tu knjigu. Mislite vi da čitate nešto? Čestitam ti praznik, majko, uz proljetno cvijeće, koji se nikad u životu zaboravit neće. Vi čitate iz vaše knjige vašu pesmu. Dobro, sad vi slušate sve to dva puta. Prvi dan u mladosti, majko nama biše, kad zlikovci moga oca nevina ubiše. A ti osta s nama, majko, od drvo bez grana, tvoje srce u dva sina puno biješe rana. Ako nastavite ovako, znači ćemo u tvorbi. Svojim leđa i bježalo od pušaka preko tuđih leđa. Teško ti je sama bilo, gorke suze liti i nisi nas nigde tijela salame ostaviti. Da. Plakala si u logoru ko ptica bez krila, dok su tvoja mala djeca željna kruha bila. Kad si našla malo kruha, nama si je dala, da ti ne bi tvoja djeca nejaka propala. Hvala vam što ste ovo podelili sa nama. Nemojte se ljutiti, malo smo u jednom drugačijem raspoloženju. Nisam očekivao ovakvu pesmu, iskren da budem, ali vam zaista hvala što nas pratite. Odakle zovete? Odakle vi zovete? Dobro, okej, čuli smo pesmu, gospodin se javio, ne znam odakle, ali nije važno. Gospodin je posvetio pesmu svoje majici, to je... Očigledno, to je lepo. Da, sasvim lepo. A pričamo i mi o tome. Kako, izvinite? Kaže mi... Da, i mi pričamo o tome. I mi pričamo o tome. Pa da. Samo ja nisam pisao takve pesme, moram da priznam, a pretpostavljam ni vi. Ne, ja jesam... Jeste? Jesam napisao pesmu... Niste? Ne, jesam. Jeste? Jesam napisao pesmu, ali ne bih sada da je čitam. I bit će prilike. Biće neka. Jeste spremili neku recitaciju za ovo društvo? Ne, danas, hvala Bogu, završio sam sa prijemnim ispitima kad je bilo vreme za to, tako da danas recitacije neće biti. Ajde se setimo, a nećemo se setimo. Setit ćemo se malo, ako ne zaboravimo šta smo trebali se setimo. Da se setimo. Da se setimo prijemnog. Ali sada vi, izvolite, halo. Dobar dan. O, dobar dan. Srećen praznik svim damama na vašoj televiziji i vašim dragim damama, voditelja i... I vaše goste, stvarno imate divno gosta, on ima divnu porodicu i gledam ga, slušam ga, gledam i vas. Baš imate, baš ste dobro odabrali. Zajem, mi sljedeću mi se vodimo zajedno, to niste znali. A obojica ste ovako simpatični i dragi i dopada mi se što ste pozitivni u svim, naravno, čorba je čorba. A Neša uvek ima dobre goste i... Uvek je lepa atmosfera kod njega, tako da je prijatno slušati vas, gledati vas i jeti tako. Nešto se topi. Gospodje, srećen i vama 8. marta. Hvala. Eto, toliko od mene. Čekaj, nećete se tako lako izvući. Jel da? Pa čujte, bez vas ja nikada neću ponovo ući u tu čorbu, znate. Ja moram sad nešto vas da ovako malo nešto pitam, pa da vi budete ovako poprično interesantni, da bi gospodina od to iskoristio. Šalim se, naravno. Recite mi sad iskreno šta mislite o 8. martu. Malo vas slobije čuješ, o 8. martu? Kaže, da, vaše iskreno mišljenje o 8. martu. Da li je to taj dan? Iskreno mislim da nema potrebe baš toliko taj dan favorizovati, jer mnoge žene su se izborile da je svaki dan njihov. Zavisi koliko se koja potrudi, šta u stvari dobije u porodici i tako, u okruženju. Mislim da malo i žene treba da se potrude. A da li smijem da vas pitam... Neću to spriti, ne. Pitajte. Neću. Pa te, jeste dobili danas neki cvet? Pa još uvek nisam. Eto, znam se da je to
Pa dobro, nije ni poodne, ljudi, nije ni poodne. Promenilo se vreme, danas kavaljeri spavaju do 2-3. Pa da, da, sad posle 12 se nadam da će neko da se pojavi. Jo, znao sam da ne treba to da pitam, no dobro. Zauzeti ste do podne. Je tako? Tako je. Hvala vama zaista što ste se javili. Hvala vama, prijatno. Prijatno. Ja mislim da imam predlog za zajedničku emisiju, da se emisija zove Smederevac. Jer na Smederevcu se sprema i čorba i kafa. Može lepo, ili ringla. Ali ima i rernu. Pa dobro, onda samo rešo. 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 Se zove rešo. To je samo ringla. Tu ide. Ući ćemo prasići, jagnjići. Ju. Pa ne, sve se prsti lepe. Paš će ideja da se nešto stavi u rernu, a onda smo mi u tu problemu. Da, holesterol. Pa to sve tako će da duva i da svira. Da se vratimo malo ovaj serijalu Čorba, koji je zaista, odnosno TV Čorba, koji je sam po sebi jedan format strašno zanimljiv, interesantan. I ova epizoda koja je uzeta odavde sa ovog stola, to je upravo ta uživa uključenja. Sada, upravo mi je drago da zajedno smo sada u toj priči, ne samo ja, nego smo zajedno u toj priči. I kako je sada to iskustvo? Je li bilo ranije iskustva u tom smislu, živog programa? Jeste, ali ne kao ovo. Ovo mi je vrlo prijatno iskustvo. Za sada. Za sada. Da, vidjet ćemo šta nosi ostatak emisije. Ostatak emisije nosi neke priloge koje ćemo se... Op, ajde vi. Znate šta, i to je ovaj detalj koji može da bude koristan. Mi nikada ne stavljamo tačku. Stavljamo tačku i zapetu ili samo zapetu. Ili tri tačke. Jednom sam jednog vašeg kolegu pitao Dunjića, Dunju. Rekao, nismo stigli da se ispričamo kako treba. I onda kaže, a šta radiš ti sutra? On kaže, što? Rekao, da nastavimo priču. Čekaj samo trenutak. Može. I odmah sutra. Tefter se proveri. Te tako, samo će vjerojatno biti stavljena tačka i zapeta da se nastavimo neko naše lepo druženje. A možda sljedeći put u četvoru. Sa dve dame. Vidjet ćemo. Ako budu. Ako uskladimo termin. Sve zavisi što danas pričamo. Sve zavisi kako se pokažemo. Ovo je test projekta. Ja znam da jedna gleda sigurno, za drugo nisam siguran. Gleda. Pa šta ćemo? Pa mora da vidi šta ćemo da pričamo. Tako je. Veliki pozdrav odavde za obe dame. Ajte vi sad, dobar dan. Halo? Jesam se ja uključila kod vas? Jeste, odakle zovete? Dobar dan. Dobar dan, ja zovem iz Bijeljine, Batković je to, i mogu vam samo reći da sam uvek vas rado gledam na televiziji, jer ste tako identični i fini i uvek imate super goste kod vas. I malo se bunim na ovu damu što reče da ne mora da bude 8. mart, za mene bi trebao da bude 8. mart, jer ipak smo mi žene, majke, supruge i tako dalje. To je isto kao kad bi mi otkačili Božić ili Uskrs. I zašto ne bi bile materice, zašto ne bi bilo 8. mart dan žena. I ja smatram da to bi trebalo da bude i želim da sve žene pozdravim, mlade i starije i sve uopšte. I da ja se zahvaljujem ko je to izmislio, taj 8. mart dan žena. Jer ipak smo i mi žene nešto. Hvala vam puno. Veliki pozdrav Republici Srpskoj i Bijeljini. Naravno, BN televizija direktno preuzima i satelitom ide u ceo svet. Hvala vam puno na uključenju i cenim ovo mišljenje. Imate jedno pozitivno brojanje ovde kod nas. No dobro, nama danas u goste došao, ajde tako da kažem u goste. U goste, pa kako ne pa u goste. Dobro, gospodin Stefan Buzurović, glumac po vokaciji. Međutim, ušao je u jednu priču koja se zove i voditelj. I onda njegova supruga u tom smislu ima nešto da kaže. Da čujemo šta supruga može da kaže o Stefanu. Dakle, to je broj 8, draga i mila režio 8. I to sam čuo isto da se koristi, ali ja ovde zaista imam moju obožavanu režiju. Režio 8! Vaš suprug Stefan je takođe voditelj na TV Prvoj. I sad mene zanima, ko kome više daje konstruktivne savete? Da li ih prihvatate ili da li se desi neki put da ih izignorišete? Pa sad više dajem ja njemu savete jer je on došao na moj teren, ali se trudim da ne ulazim u njegovu kreativnost, nego samo da mu dam neke tehničke savete vezane za novinarski deo posla.
interesantno je da ste nakon vrlo, vrlo kratke veze sa Stefanom razmenili bračni zavet nakon mesec dana. Kako ste znali da je on baš taj? Ja sam bila potpuno sigurna da radim pravu stvar i ovo posle dve godine se dokazalo da sam potpuno u pravu. I jer je iza nas već dve godine fantastičnog braka gde je svaki dan kao san, pa eto, nadam se da će tako biti do kraja života. Čime vas to Stefan iznova oduševljava i čime osvežavate vašu vezu? Istim onim osobinama zbog kojih mi i nervira, a to je njegova fantastična iskrenost, direktnost i energija za sve. Interesantno da zajedno i trenirate. Posle trudnoće sam se uplašila da možda neću imati tu liniju kako sam imala ranije, ali sam eto uspela da je uz treninge i neku normalnu ishranu kao i ranije dovedem do onog istog stanja koje je bilo i pre trudnoće. Treniram 2-3 puta nedeljno i osjećam se bolje nego ikad. Šta kaže Danijela? Danijela je apsolutno u pravu. Kada sam počinio da radim na televiziji, pa i dan danas, ona mi daje savete koje koristim i koji su mi vrlo dragoceni. Zato što moram da priznam da ja imam tu manu ili vrlinu, kako ko to već gleda, kaže se, nema dlake na jeziku. I zaista umem da budem ponekad preiskren. I Danijela je ta koja mi je objasnila i koja me je dovela u red u tom nekom smislu, dovela u red u smislu kada sam u programu, da ne moram baš uvek sve da kažem i da ipak treba voditi računa o nekim pravilima. Gledalci ove emisije, ovog serijala, znaju da ja često pogledam u ovo čudo koje... Sokoćalo. Tarabit. I onda ja to pogledam neke instrukcije koje stižu tim načinom, a to od više instance. Često samo dve reči, nećeš valjda. Tri tačke, ja onda pomislim, da, upravo je, neću. I zakočim se u nekom trenutku kritičnom i tako dalje. Tako da neko želi da... Ne, ja ne znam kako ćemo mi ovo da postignemo. Dragi Stefan. Teško. Teško, ali da. Samo hrabro. Samo hrabro. Ja želim da pričamo i o TV Čorbi, zato što to je jedan format koji zaista pobuđuje pažnju i veoma je gledan i mi ne propuštamo ili reprize, ili premotavamo na onaj D3, radimo sve da bi gledali i sa pravom. Hvala vam. Ne samo zbog toga što smo provarili da ovaj voditelj ovde često tamo na... Omiljeni gost. Ko zna zbog čega? Omiljeni gost. Ali o to potom. Dakle, vi sada, izvolite, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovde Miloš. Miloše, odakle zovete? Pa da, ajde recimo Mačva. Hajmo recimo iz bogate Mačve koja ima termalne izvore koje ne koristite uopšte. Ima Mačva termalne izvore, leži na termalnim izvorima. Ima i Beograd termalne izvore, i to ogromne, ali nažalost ništa se to ne koristi, a to je pravi Eldorado. Samo da vam kažem da temperatura vode kod vas na izvorištu je 85,6 stepeni. A šta to reči? I da mora da se hladi da bi se kupalo. Tako je. A da Slovenci imaju 35 stepeni i moraju da dogrevaju vodu i napravili su terme, čatež, terme, ovo je terme, onaj već koliko ih ima, milion, a mi ništa. Zato dođete u Bogatiću da se kupate u idealnoj temperaturi, birat ćete, razumeš on? Ma, bio sam, a to je samo kap u moru, znači to nije dovoljno. Ništa vas to ne košta mnogo, razumeš, pojedete, popijete i tako te osnovne usluge. Slušate li mene pažljivo? Slušam. To se zove termalna rivijera. Kod Bogatića, u pravu ste, i to je jedan mali bazenčić koji pretenduje da bude tako nešto slično. Ali tu sad fali infrastruktura, sad ću da moj održim predavanje. Samo. Jel mogu? Naravno. Dakle, tu sad fali... Profesore, izvolite. Ne, profesore, pustite da ja... Ajde, kažete vi, šta ste vi tebe kažete o danu žene? Pa, hteo sam da prvo čestitam gospođama i gospođicama 8. mart. Da? Da, to sam teo da čestitam. A hteo sam da se nadovežem na onoga prethodnog slušalca koji je, i ovo je skopčano sa porodicom i sa uopšte društvom, koji je pominjao neko podmlađivanje. Aha. E, na to bi ja imao neke odgovarajuće odgovore da pružim. Pružite. Podmlađivanje je moguće, ali to nije moguće onim raznim transplantacijama i kalemljenjem i eliksirima, tako nešto ne postoji. Ljudski vek nije 80 godina, ljudski vek je 300, 500, 800 godina, zavisno od svijesti i razvoja, evolucije i pročišćenosti. Znači, prema tome, ako je čovjek, na primjer, sad ima u sebi neki greh,
Ne možemo mi njega izlečiti, tu je medicina nemoćna. Ne može ona njemu sad da oseče nogu, on i dalje ima, da mu vadi mozak. Pa da li lako je vama da živite 500 godina kada živite pored termalnih izvora? Pa nije to, ne šta, postoji i drugi faktor koji deluje provokativno i stvara takozvano to mentalno đubre. Jer to mentalno đubre kad se nagomilava u čoveku, ono izaziva starost. Šta vi hoćete? Pa nije to. Hteo sam da kažem da ne može čovjek, da čovjek mora da radi nešto, na primjer, ja ne mogu sad da hoću da bude mršav, a vamo da razumeš, jedem sve i svašta. Znači, moram da budem u skladu sa tim šta hoću. E sad, ljudi... Pa to sam vas pitao. Molim? Da. Pa to sam vas pitao, šta vi hoćete da kažete? Šta je ideja vaše priče? Pa hoću da kažem, svi bi želeli da budu mladi, da budu zdravi, da budu podmlađeni. Ali... Neću da se odreknu onoga čega treba da se odreknu. Čega mi da se odreknu? Molim? Čega da se odreknu? Pa treba na primjer, da svi ljudi, ne vi, nego konkretno, da se odreknemo prevara, manipulacija, lažija, razumeš, razni ti trikova, zaluđivanja, masa, sve se to beleži u mikroarhive. E, dobro. Hvala vama puno, veliki pozdrav mačvankama. Mačvanka, tako kaže. Za vas u redu je, ali za mačvanke veliki pozdrav i hvala puno što ste nas se javili. A to je istina za mačvu. Dakle, leže na ogromnom termalnom jezeru i žali Bože... Pa, imamo mi mnoge resurse koje ne koristimo, ali to nije tema. Mislim da bismo zabrazdili kada bismo krenuli sada pričamo o tome. Nije... Ne mogu, ja, kada se neko iz mače javi, ja odmah kažem, zašto nama Vučić ne da pare? A što da vama da pare? Dajte vi pare Vučiću. Vi imate toliko potencijale tu da, ne mislim bukvalno, nego sam mislio da to toliko neiskorišćeno, to bruka i sramota, koliko to tamo bogato sve, šta god su kažu baciš, nikne, pa dajte ljudi malo da se prenemo to. Ušli smo u drugu priču. Ušli smo u drugu priču. Ali nismo ušli mnogo u drugu priču. Čovjek mora da se bori da stvori nešto. Put Stefana Buzurovića ide preko jednog serijala koji se zovao Neki novi klinci. Trajao jednu sezonu. Meni malo žao to što znam ko je autor. Da, to je... I hoćemo da pogledamo pa da pričamo ili da pričamo pa da pogledamo? Ajde da pogledamo. Ajde da pogledamo. Broj 9, sačekajte, ljubim vas malo. Ovako, ajde vi sad brzo, spakujemo to neki 20-30 sekundi ako može. Halo? Nešo, može, nešo, kako da ne. Hvala vam za ovog divnog gosta sa pozitivnom energijom. Toliko je lepo videti nekoga sa osmehom danas. Verujte da je to, ja sam gledala vas i na prvoj televiziji, vas i vašu suprugu, divni ste kao voditelji. Njega. Da, gospodin, divan. Hvala i vi nešto isto, vaša, tako se osjećam kao da ste kod mene u kući, taj vaš interijer, to je divno. I volim što ste sami, i volim što imate goste, mi smo vaši gosti koji pozivamo. Divno je sve, hoću da vas pohvalim, a hvala vam što ste doveli ovog divnog voditelja. On je toliko pozitivan, toliko jedno milo stvorenje i on i supruga. Puno mi pozdravite suprugu i sve najbolje vam želim. Hoću, hvala najlepše. Hvala. Ali da vidite sada taj put smo krenuli, da idemo da gazimo put kojim je gospodin prošao. Neki novi klinci. Neki novi klinci, broj 9. Providna majice, to Roki, da znaš da imate but. Da, i karakter zmijotrovnice. Toliko bolje, treba je startovati pod hitno, dok smo još slavni. Što ne startuješ? Zato što ne volim da gubim. Vidiš da ima oči samo za tebe. Ma daj.
Stvarno misliš da imam šanse? Prvo što su mi Johnny i Fitcher rekli kad smo pravili inventar školskih riba, bilo je dalje ruke od nje, to je packe 30. Je, za taj prvi dan, za ono pubertetsko iživljavanje. Koje iživljavanje, čoveče? Zaboravio sam. Cool si ti, Amerikanac. I ti, večarac. Prilog erotskog karaktera. Da. Definitivno. Da, od tada je prošlo, 14 godina i 30 kilograma. Da? Pa nije baš 30. Pa tu je negde, ali dobro. Sad ćemo ući u tu priču na pogrešan način, čini mi se. Nećemo, ne, šalim se, naravno. Neki novi klinci su bili jedan od retkih projekata, ako ne i jedini u proteklih mnogo godina, koji je zaista propagirao zdrav odnos među mladima, prijateljstvo, drugarstvo, ljubav pre svega, gde niko nije pušio, pio, drogirao se, psovao, pljuvao, tukao se ili šta već. Zaista jedinstven projekat i ponosan sam na tu seriju i ponosan sam na čitavu ekipu koja je radila i ispred i iza kamera. Je tako? Zaista. I prekinula se poprilično tragično, je tako? Pa da, nažalost, nakon snimljene prve sezone bilo je planova da se to nastavi, ali smo imali tu nesreću da smo ostali bez autorke, Spomenke Kovač, koja je, nažalost, eto, preminula i to je bio onako baš jak udarac za sve nas. Ja sam i privatno imao vrlo, vrlo lep odnos sa njom i sa celom porodicom njenom, tako da... Tako ti malo mi je, da, malo nećemo mi je zaista... više o tome, ali mi je bilo važno da se setimo ovoga potpuno jedan drugačiji imidž jednog tinejdžera koji je eto tako bio malo u tom smislu atraktivan i neobičan čak i za svoje drugare sa tom blajhanom kosom i... Pa da. Kako je bio u duši? Kako su ti rekli? Kakav je to lik koji treba da igraš? Kakav je to dečko? Pa, to je, da kažemo, srednjoškolac, dakle pubertetlija koji želi da ostavi neki utisak, koji možda nekim sredstvima mangupskim pokušava da budu u centru pažnje, ali u suštini je jedan dobar, zdrav mladić koji zna šta su prave vrednosti, ali da iskoristimo tu floskulu, i koji se bori da te vrednosti i opstanu. Divna jedna ekipa mladih ljudi i super je to bilo. Žao mi samo što je trajalo jednu sezonu. Svima nam je žao, posebno moje ćerki koja u ovom trenutku to gleda gore. I kaže tata da ja sam to gledala, to je bila zaista sjajna serija. I ja to njeno mišljenje tekako poštujem, jer znam i sam prošao kroz školski program i obrazovni program televizije Beograd, to vreme RTS u pitanju, i znam kako se to i kako, na koji način se sve to radilo i koliko je tu entuzijazma pre svega. Nikada tu nije bilo nekih para, to da znate, ali zato bilo je uvek puno ljubavi i entuzijazma, a pogotovo kad su mladi ljudi u pitanju, to je bila neka vrsta žive škole, živog fakulteta. Nijedan fakultet to nije mogao da vas nauči, osim ako ne dobijete tu šansu, tu sreću da zaigrate i da kroz tu praksu se dođe do nekih saznanja i do neke istine. Dobro, ja ne bih da kažemo da bez škole naravno ima uspeha, ali da, postoje slučajevi koji su i bez završene akademije i bez završene škole uspeli da naprave čudo. Slavko Štivac, ali i mnogi drugi, Paja Vujisić, ima ih mnogo. Ali, s druge strane, Fakultet dramskih umetnosti, akademija je vrlo, vrlo važna i vrlo bitna, zato što tu se ipak stiče neko znanje, tehnika, zanat, ajde da kažemo. I polako taj put vodi dalje i dolazimo do supruge. I sad mi je strašno važno da ispričamo tu priču. Koliko je ta važna ta podrška, koliko ste se našli i koliko... Danas je takav neki dan kad pričamo, kad je to neki light motiv priče. Naravno ću ja poslije još malo se vratim na čorbu i da vidimo kako se to radi, kako se to pravi, jer to jeste ono što zanima naše gledalce, ali vas dvoje... Ajmo prvo da pogledamo nešto. Ajmo da pogledamo nešto o 13. rođendanu, to sam skinuo nešto u Merkatoru. Opet vi. Naravno, ne, nisam mislio opet vi. Vi pa mi. Mislim, opet vi pre nas. To mislim. Zovete pogrešno. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dakle, zovete? Zovem 3-4 kilometra od Smedereva. Od Smedereva. Petrijevo neko. Postoji neka razmrsita kružna koja je građena nekoliko meseci. Poznati smo po tome. Dobro, i? Pa ovako.
vi me podsjećate ovako neko moje skromno razmišljanje. Ja poznajem dosta ljudi, radim sa dečicom, sa odraslima i sa dekama i bakama i sve zovem rođo i one mene zovu rođo. To je sinonim za nešto da smo svi u nekoj vezi, da smo svi rođaci. Kad jednog dana čovjek obuče dres, da na prednjoj strani na jednoj polovini bude zvezda, na drugoj partizan i da se svi zdrave navijači od nekoliko godina do 30, 50, 100 morat će da nam bude bolje. E sad, koliko mi još dajete? 5 sekundi, minut, da kažem još nešto onako, a? Kažite još nešto. Pa, dobro, vi mi ličite onako kao na neku njivu koja je na jedno 100-200 metara daljine i čovjek vidi i sad ima tu i oranice, ima i poneka trešnja posađena, pa liče na nešto da može da ovako bude u daljine neka mala Holandija i da ovaj narod živi bolje. Holandija. Generalno svi, i ova dečica koja će se roditi sutra i ova koja se rodila danas. Kad kažete vi, mislite mi, ja, televizija, na što konkretno mislite? Vaša televizija. Tako kažete. Je, vaša televizija koja se zove... Vaša televizija koja se zove naša, tako. Ja mislim da je ta televizija jedna mala svetlost koja može onako putem neke progresije da se napravi, da bude mnogo svetlosti. E sad šta nama nedostaje, šta možemo da odbacimo? E to nećemo sad, to ćemo, sledeći put se javite pa ćemo pričamo. Sad ćemo, hvala vam puno, zaista vam hvala. Divan komentar, ličimo na njivu. Da, ja sam... Koja ima trešnje... Imate i malu Holandiju. Mala Holandija je negdje iza. To vama niko nije rekao. Niko mi je rekao da sam njiva i da ima malu Holandiju iza. To niste i neće... Ali ako je televizija svetlo, šta mi dođemo tu? Lučonoše. Lučonoše, tako je. Lučonoše. Hvala rođi. 10. Hvala rođi, tako je. 10. Pa svakako nismo zajedno. Ne, izvoli ti prvo. Pa ja se sećam da sam za svoj 13. rođendan bila sa društvom iz razreda, to je jedino čega se sećam. I znam da je mama napravila one sendviče sa rentanim kačkavaljem i da je to mnogo lepše nego kako deca danas slave po igraonicama, nego mi smo tako kod kuće, sendviči, kolači, torta i onda svi napolje. Da, ja pošto sam rođen krajem avgusta, meni je uvek rođendan onako pred polazak u školu i tad kad sam punio 13 godina, jedva sam čekao da dođe 1. september, u stvari zato što je trebalo da dobijem fiziku u 6. razredu. I nekako rekli, a zašto? Zato što su mi rekli kada upoznaš zakone fizike, onda sve oko tebe nekako dobije smisao. Smisao u fizici. Ajde, sad... Ovdje jedino što nema smisla je ova moja frizura. Sećam se toga, ja sam teo nešto da eksperimentišem da budem kao modern. I odem kod moje frizerke Rajke i kažem, Rajka, skini sve sa strane. Kaže, Stefane, nemoj to da radi. Kažem, Rajka, skini to sa strane. I sad... Skine Rajka. Skine mi Rajka sve sa strane. Ja shvatim da sam pogrešio, ali kao što to biva sa čovekom, neću da priznam da sam pogrešio. Nikako. Ne. I tako, ali nisam znao da je ovo zapamćeno. Zapamćeno je zauvek ukradeno od zaborava. Neka, kazni se čoveče. Ali fizika. Fizika, da. Je to istina? Jeste. Sećali ste se toga? Ne, zaista, da. Ja sam imao taj strah, sam imao te fizike, stvarno. Kad treba da krenem u školu i sad imam novi predmet, šta da radim, pa je fizika. Aj sad ovako. Meni je... strašno važno da pričamo o tome kako vaša porodica Buzurić liči, podsjeća na našu porodicu Pavlović. I sad u prilog tome ćemo vidjeti nešto što smo supruga ja radili, nije bitno kada. Broj 14. Hoćemo to vidjeti? Yeah.
To je nekada bilo, dakle, zašto to kažem? Da, strašno je važno da se ljudi razumeju, da se shvataju. Da, divno je kad rade sličan posao ili isti posao, pa se razumeju tu. Da i dopunjuju. I dopunjuju, tako. E sad, u sobstvenoj porodici sam imao tu sreću, moram da se pohvalim. Evo, upravo gledajući ovu špicu, da smo sarađivali i naravno da smo mi nikada se nismo nešto pretjerano mazili kada smo zajedno nešto radili. Uvijek smo imali tu neku vrstu polariteta muško-žensko, pa muž-žena, pa kolega-koleginica. I stalo smo neki sukob, ali na neki način smo se uvijek na kraju tolerisali, tako da kažem, i koristili savete bilo odakle kome da su stizali. Kako je to u porodici Muzurović? Je slično? Pa, slično je, ali jednostavno, Danijela i ja smo svesni u kojoj oblasti je, na primjer, neko napredniji, da tako kažem. I onda tu loptu ili taj vruć krompir lakše prebacujemo iz ruke u ruku i dopunjujemo se na što bolji način. Ali to je vrlo važno da uopšte između ljudi, nije bitno da li su muž, žena, prijatelji ili šta već, kolege, bitno je da nikoga ne bude stid da kaže da nešto ne zna i da potraži pomoć. To je osnovna stvar. Ja sam noćas dosta, par sati proveo gledajući različite epizode iz vašeg zajedničkog druženja, života pa i rada, a nisam sve mogao da pripremim jer ne bismo stigli u dva sata sigurno da ispričamo tu i takvu priču. Ali se vratimo malo Čorbi sada, to je strašno važno. To je ono što krčka. Pa jeste što se krčka i šta se krčka i kako je krenulo da se krčka. Kako izgleda rad u toj seriji koji zaista, možemo da kažemo, ovako sve više i više, ako ne pleni pažnje, ono sve postaje sve popularnije i ljudi jednostavno postaju ovisnici o toj Čorbi. Kaže, na čemu si pa na TV Čorbi? Može to tako se kaže? Pa ne bih to tako karakterisao, ne bih baš tu te termine iskoristio, ali da, imamo tu sreću da je zaista gledan program i pre svega, naravno, srećni smo zbog toga što je sam program gledan, ali smo srećni zato što je to naše delo zaživelo i zato što ljudi prepoznaju trud i rad. A kako izgleda rad na Čorbi? Pa ne mogu da kažem, tu postoji određeno radno vreme, ne zato što je fleksibilno, nego zato što nikad ne prestajemo da radimo. U pola dana, u pola noći, konstantno se pojavljaju novi sadržaj, novi materijali sa raznih izvora. Mi se trudimo da to obradimo, da izaberemo najbolje i da... Komentari tvoji? Vaši, pardon, upisu vaši. Ne, nekoliko ljudi radi Čorbu. Nisam, ne stojim ja sam daleko od toga i iza toga. Znači, tu je Nikola Prokić, Zorana Šakorac, Marija Spasojević, Ana Zlatanović, Nemanja Živanović. Zajedno radimo, zajedno biramo materijale i trudimo se da to uklopimo najbolje moguće. Jedna od meni omiljenih epizodica jeste ona, sad ćete mu to pogledati, molim vas, broj 12, dakle, ona priča o jedne starlete. Ajde da pa pogledamo, molim vas, pričamo o Čorbi, jel? Broj 12. Veče. Pita jedan ortak drugog, je li koliki ti je? 39. A u? Pa čime si ti to merio? Toplomerom! Dobro veče, plesni korak jeste već naučili, tako da počinjemo. U večerašnjoj Čorbi vidjet ćete. Ako niste znali, u Srbiji starleta nema. TV Čorba istražuje poreklo osmeha Jacka Nicholsona. Ekspertiza stručnjaka za borbu protiv kriminala. Šta je bilo? Bam, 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 nalupaju ih. TV Čorba večeras pobija Orvela. Pronašli smo konkurenciju u senci taličnog toma. Reč starleta se u dnevnom govoru toliko često upotrebljava da će još malo preteći reči kao što su suverenitet i teritorijalni integritet. A zašto je to tako? Ne znam. Nije mi jasno, ali očigledno nije jasno ni ljudima iz struke. Kako ko prekrši zakon i uradi nešto loše, odmah dobije taj epitet. I onda su kod nas, razumem potpuno ljude što su onako, da kažeš,
zgranuti kad pomene se taj termin iz starleta kod nas, jer ljudi odmah očekuju nešto loše, neki loš epitet uz to da ide, da je nekog pokrala, da je nekog završila u zatvoru, da je ne znam šta, uglavnom nešto loše da uradila. Tako da kod nas toliko iskrivljen taj termin i uopšte ne znam zašto su ga i doneli kod nas, jer ja mislim da mi nemamo u stvari starleta. Ljudi, je li do mene ili se vama čini da nešto nije u redu? No? U stvari, nelogično je. Mislim, paradoksalno. Nema veze. Ima veze. Ima veze, jer upravo smo to rekli. Lični, ne može, mora neko to da uradi kako valja, ili da uradi, ili da ne uradi. I sad ovde imamo tu postavku, uradio je kako valja dečko. Hvala. Ovo je voditelj, hvala. Da? A jeste, to je dato. Konačno, došli smo pred sam kraj ovog našeg druženja. Ja moram da vam sada skrenem pažnju. Na večeras imamo u okviru Kluba šampiona Vladimira Jorgu, prvi deo, na BN televiziji od 23.00. Ja ne znam da ćemo sad stići da gledamo reklamu za to. Možda hoćemo, možda nećemo, ali u svakom slučaju nemojte to da propustite. Tiče se naravno pre svega gledalaca koji to prate preko BN televizije. Inače, ovaj program u ovom trenutku čak te televizije preuzimaju direktno. Znači, BN televizija, naša televizija odavde iz Beograda i televizija Novi iz Herceg Novog. To je divno, zato što na taj način možemo veću grupu dama da pokrijemo kada im čestamo još jednom 8. marta. Da pokrijemo dame. Pa. Da nije lepše od... Dobro, nećemo sad tome. Nećemo sad o tome. Izuzetno mi je bilo drago i moram da kažem da mi je drago bilo. I ako je i vama, gospodine Buzuroviću, bilo upola lepo kao meni, onda ste bili na pravo mesto. Hvala vam na pozivu, bilo mi je zaista predivno. Dakle, dragi naši prijatelji i prijateljice, kako god vi to hoćete, danas jeste 8. mart i budite nežni, pažljivi. Popravite promet po cvećarama. Šta da kažemo to? Karamfil idu ko alva. Ako imamo vremena, voleo bih da pogledamo taj promo za Klub šampiona. Ako ne, toliko je bilo to za danas. Hvala vama puno na današnjem druženju i eto, sutra se ponovo družimo. Prijetno. Prijetno.